Na trgu pirotskih ratnika tradicionalno tehničko-taktičkim prikazom vozila i opreme policije i vatrogasaca koje koriste u svom radu, predstavnici policijske uprave Pirot obeležili su 21. jun dan MUP-a, dan policije i svoju slavu Svetu Trojicu. 21. jun praznuje se kao dan ministarstva i dan policije u znak sećanja na 1862. godinu kada je srpska žandarmerija odigrala važnu ulogu u borbi sa Turcima kod Čukur Česme. Ovo je tradicionalna manifestacija kojom se promovišu sve delatnosti koje obavljaju pripadnici policijske uprave u Pirot, kaže za televiziju Pirot pukovnik policije Slađana Panić, zamenica načelnika policijske uprave Pirot. Ovde su prisutni odeljenje saobraćajne policije, odeljenje policije, vatrogasno-spasilačka jedinica, kriminalistička forenzika i pripadnici uprave granične policije. Ovo je pre svega namenjeno najmlađima, da se upoznaju sa našim radom, sa opremom, sa vozilima i da uživaju, da uče kroz edukativne učionice o bezbednosti i u saobraćaju uopšte o bezbednosti. Na tehničko-taktičkom prikazu u Pirotu i ove godine bilo je najviše dece koju su pripadnici policije upoznali sa njihovim pozivom. Cilj nam je da sve građane upoznamo sa radom policije i ukažemo im da smo tu zbog njih i njihove bezbednosti, kaže Dejan Tošić, načelnik policijske uprave Pirot. Ovo je jedan od načina da policiju predstavimo u svetlu pozitivnom, da deca i građani vide da smo mi njihovi partneri, da smo tu zbog njih, da ih zaštitimo, da im pomognemo u svakakvim situacijama, da deca ovom prilikom vide kojim sredstvima raspolažemo, njima je to vrlo interesantno da se ne plaše policije, već da kad god im treba neka pomoć da se obrate policajcu, vatrogascu koji može uvek da im pruži neku pomoć, da im da neki savjet i da im pomoći. Mi tokom cele godine sprovodimo određene akcije gde vršimo edukaciju građana, pogotovo najmlađih, da vode računa u saobraćaju, da brinu sami o svojoj bezbednosti, da ne prave prekršaje, da ne vrše neka krivična dela i na taj način i nama smanjuju posao, a i grad je bezbedniji. Dan i slavu ministarstva i dan policije na isti način obeležili su i u ostalim opštinama Pirotskog okruga. Juče je u prostorijama policijske uprave održana i svečano polaganje zakletve, gde su 16 policijskih službenika položili zakletvu i zakleli se da će svoj posao obavljati savjesno i odgovorno u skladu sa Ustavom i zakonom. Dan ministarstva je dan kada se sećamo i svih naših kolega koji su dali život za svoju zemlju, ističu predstavnici policije.